šta njima znači igranje za reprezentaciju. Kakav je Nikola kao trener? Da li znaju da nabroje 12 momaka koji su osvojili zlato u Sidneju? Ja mogu da ih savjetujem, recimo evo jedan savjet koji oni bi svi isto dali, da dan, dva, tri posle neke medalje ako osvoje, daj Bože da osvoje, da malo proslave to. Onako nisu baš... Najteže, najteže pitanje posle. Dizač. Nikola Grbić, Veljko Petković. Korektor. Ivan Miljković. Vladimir Batis. Vladimir Batis. Ja ću primač. Vanja Grbić, Goran Vujević. Slobodan Kovač, Slobodan Boška. Andrija Gerić, Đula Mešter. Igor Vušurović. Igor Vušurović. I Vasa Vasović. Moj stričev i moj otac su odbojkaši bili. Moj brat je odbojkaš, moja majka atletičarka, tako da u suštini svi su u sportu i na neki način ja sam morao da odem na taj sport. Dobro, ja sam bukvalno od rođenja ceo život u odbojci, pošto je meni otac igra odbojko dosta dugo. Od kad znam za sebe, ja sam igrao futbal i svaki svoj slobodan trenutak sam provodio na futbalskim terenima sa svojim drugarima iz kraja i kao da mi je dosadilo više da idem na te treninge po kiši i po hladnom vremenu. Ja sam odlučio da krenem rekreativno na odbojku u jednom seoskom klubu koji se zove Gračac. Brzo stigao do juniorske reprezentacije, a kasnije i promenio zemlju, otišao u Poljsku i eto, tu sam sad. On je jako skroman. Da. Mislim, to je jako retko, tako da neko kasno krene da se bavi nekim sportom i da dođe za tako kratak period na nivo na koji je on. Još nije bio dostičan. Igrao nešto futbol, nekada da je visi. Ne, igrao sam dobro futbol. Da, dobro. Imamo jako lepe šanse da se plasiramo na finalni turnir. Dolazimo onako ne kao favoriti, što je još lepše. Mislim da će nam glavni konkurenti biti Brazil, Rusija i Amerika. Pa prvi cilj je taj Final Six u Rio de Janeiro. Trebalo bi da odemo tamo, a naravno da je cilj medalja. Mislim da je svima taj san olimpijski kao zlato. A mislim da nema ništa sjajnije od toga. Nadam se da ćemo uspeti da i mi osvojimo olimpijsku medalju. Ja se ne sjećam. Mnogo sam ali bio. Ne mogu da se setim toga. Ja sam tada imao 13 godina. I sećam se da sam pratio jako, jako pomno sve utakmice. Sećam se jako dobro tog polufinalnog meča, finalnog. Poslednje lopte koju je Miljković, kako kažemo mi u žargonu, prošao, uzeo poen i sva dešavanja, Vanjinog poena koji je jedan od najlepših poena u istoriji odbojke. U tom trenutku sam pratio fudbal više nego bilo šta drugo. Nisam ja toliko star da se samo ja sećam. Sećam se ja, dobro, tako. On se svega sećam. Ja se sećam svega. Strog. Strog. Ne, ja sam samo ponovio šta vam rekao. Novi luk. Kakav muk. Muk, new luk. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Mislili ste može moći prebrođe bez mene? Meni se bilo malo čudno. Da. Neće se promeniti želja za pobedom. Taj neki odnos prema dresu, odnos prema pobedi je jedna konstanta koja je postojala od kad ja znam za sebe. I ja samo treba da izbalansiram način na koji to radim, zbog toga što ne bih voleo da zvučim u moje vreme mi smo to ovako ili onako. Poenta je da ja ovde sad pokušam da prenesem neka iskustva i pozitivna i negativna koje sam ja imao, ali nikada na način da kažem sad sam ja to radio, sad ti moraš tako. Mlad sam trener, pa još se bacam na sve što možda i ne bi trebao, tako da i to se stiče iskustvom. Malo po malo ćemo da se posvećujem mnogo više onim stvarima za koje su stvarno važne. Ja bih volao da mi lepo osvojimo u Riju zlato i onda da i ona generacija i ova generacija svi zajedno lepo proslavimo dva zlata. To bi bilo stvarno idealno. VIP, druga priča.